Posle ulja, šećera, brašna, vlada Srbije zamrzla i cene goriva. Za litar evro dizela potrebno izdvojiti 179 dinara, za litar benzina 171 dinar i to je tek nekoliko dinara niža cena od onih aktuelnih na pumpama. Zamrzavanje je oročeno na 30 dana sa mogućnošću produženja. Da li je to promišljen ekonomski potez ili dobro kalkulisana politička odluka do izbora? Preti li nam nestašica goriva zato? Odgovara li zamrzavanje cena više državi ili građanima? Kako će se populistički potezi vlade posle izbora odraziti na državnu kasu i na naš budžet? Ovo su neke od pitanja za moje današnje goste, profesorka Ekonomskog fakulteta u Beogradu Danica Popović i generalni sekretar Udruženja naftnih kompanija Srbije Tomislav Mićović. Govore za Novi dan i hvala vam zbog toga. Dobro jutro. Dobro jutro. Počet ću sa profesorkom i sa pitanjem što znači zamrzavanje cena, evo, da ostanemo na gorivu u ovom trenutku. To je treći put doneta odluka o ograničavanju cena, dva su meseca pred izbore, manje od dva tačnije. Da li je to stvarno jedna razumna odluka, jer mnoge zemlje su to već sprovele, ili je kalkulacija predizborna? Poznajući kako funkcioniše taj mehanizam zamrzavanja i koje su posledice, ja mogu da garantujem da je ovo populistička mera. Zamrzavanje je počelo u vreme cara Dioklecijana, tada je prvi put napravljeno, ali taj car je, za razliku od Aleksandra Vučića, zaista ima autoritet. Pa on kad je rekao da će svaki kupac koji kupi po ceni iznad i svaki prodavac koji bude prodavao iznad biti ubijeni, pošto je to tada moglo tako da bude. Znate šta se desilo? Ništa se nije desilo. Jednostavno su svi trgovci otišli iz Rima. Gotovo. I nastale su nestašice. To se ponovilo i u američkoj revoluciji građanskoj i u francuskoj revoluciji. Dakle, tih primjera je bilo toliko da svako koji ima trunke dostojanstva ne bi nikad tu meru više primenio. Ali ovdje su primorani. Država ima pravo da ograniči cene i, evo, da kažemo, i osnovnih namirnica i ispostavio se sada i gorivo. Ali šta ćete time uraditi? Time ćete samo u statistici imati isti broj da su tolike cene. Ono što će da se desi u narodu jeste da će svi to čuti. Kada čuju, napravit će zalihe. Kada naprave zalihe, nastaće nestašice. Gde ćete vi uvek naći benzin, ulje, ne znam, brašno, šta treba, na crnom tržištu. Kao što smo to i do sada radili. I tamo će jedino biti cene onakve kolike treba da budu. I jednog dana, kada oni skinu tu glupu meru zamrzavanja, onda će ispasti da su cene porasle za 20, 70, 90% svejedno, a nisu porasle uopšte, one su uvek imale tu tendenciju rasta. Da li možemo da znamo da li će cena eksplodirati posle? To je pitanje za gospodina Mićovića. Dakle, recimo da ovo ograničenje cena traje 30 dana. Šta se dešava za 30 dana ako cena nafte na svetskim berzama počne da raste? Nastavi da raste, u stvari ne počne. Prema našoj proceni ne bi ni trebalo čekati 30 dana, već treba sve vreme pratiti šta se dešava sa cenama nafte. Recimo u četvrtak kada je bila doneta odluka na vladi, cena Brenta je bila 91 dolar po barelu, u petak je već bilo 94, danas je 96. Znači, već od momenta kad je doneta odluka, značajno su povećane cene sirove nafte. Naravno da se to ne odražava odmah na cene goriva na pumpama i na troškove naftnih kompanija ovog trenutka. Ali pazite, ta visoka cena nafte će preko rafinerije i rafinerijskih cena i preko veleprodajnih cena koje nisu zamrznute, znači ceo taj niz nije zamrznut, doći do maloprodaje i praktično maloprodaje ovde kod ovog rešenja, ali maloprodaje je ta koja treba da izdrži udar rasta cene sirove nafte. I to, samo da vam kažem, nije to specifična energija. Uticaj cene energenata na sve ostalo je mnogo veći nego bilo čega drugog. Naravno da zavisi od toga koliko energija participira u proizvodnji ili pružanju nekih usluga. Ali ograničenje cena energije na ovaj način postoji u zakonima o energetici Srbije unazad 10-15 dugo godina. I nikada do sada nije primenjeno. Nažalost, nije ni ovog puta. Ovog puta je primenjen zakon o trgovini, ali da ne ulazim u tu oblast. Nije do sada. Također i u drugim zemljama, sve zemlje sada pri ovim visokim cenama nafte traže rešenje kako da ublaže udar
na ekonomiju i na čitavo društvo. Poljska je našla svoje rešenje, pa je tako PDV, to ste i vi izveštavali, PDV na gorivo sa 20% smanjila na 8%. I sada oni imaju, recimo, najjeftiniji benzin i dizel u Evropi, 1,22 evra. Inače, kada govorimo o zamrzavanju, Srbija, Hrvatska i Mađarska trenutno u našem regionu imaju zamrznute cene. U Crnoj Gori država svake dve nedelje određuje maksimalne cene. Ima mehanizam kako ih koriguje i svake dve nedelje zamrzava na period od dve nedelje. Juče je u Crnoj Gori poskupelo benzin i dizel za 4, odnosno 3 euro centa, to vam je 5-6 dinara. I naredne dve nedelje će biti ta cena. Prošle, pre dve nedelje takođe poskupelo. Hoću da kažem da ta kontrola cena od strane države nije nepoznata. Mi smo imali u Srbiji do 2011. godine, ali ne govorim to da bi se zalagao za to, daleko od toga, jer jedino tržišni zakoni su oni koji bi trebalo da funkcioniše. Ovo jeste u skladu sa državnim zakonima, ali nije u skladu sa zakonima tržišta. I dobro je da smo izašli iz te 2011. i da smo pustili slobodno formiranje cena, i to je, verujte mi, dobro i za potrošače, i za naftne kompanije, i za državni budžet. Ali znate šta, samo da vas pitam, država je imala način, vi ste naveli i primer Poljske. Poljska je ukinula PDV ne samo na gorivo, već i na osnovne namirnice životne, i na gas, i na đubrivo. Ali država u ovom slučaju nije smanjila akcize koje su više od 50% cene benzina. Tako reći, trgovci plaćaju ovde svojim maržama. Oni to moraju. Ovo 30 dana može da se izdrži. Sve preko toga biće problem. Znači, ajde, kažemo, država je prevalila sav taj teret ublažavanja cena na naftni sektor, ali to može da uradi jednom i na 30 dana. Posle toga postoju, može i više, ali posle toga će efekti biti kontra. Prosto, upravo to što ste rekli, 52% maloprodajne cene su državne dažbine. I tekako, mi već duže vremena se zalažemo za to da se generalno politika akciznog oporezivanja promeni i da se smanji akcize i da se pojedine kategorije potrošača prepoznaju i ponudi im gorivo po nižim akcizama. Nije do sada to urađeno. Mi smo dočekali ove visoke cene nafte sa jako velikim državnim dažbinama i to nam se sad pomalo i obija o glavu, jer zaista ovako velike cene, recimo dizela koji pokreće ekonomiju, biće ugrađene u sve naše proizvode, u svim pružavci usluga će biti opterećeni visokom cenom goriva zbog velikih dažbina. I tekako postoji prostor. Evo, pomenut ću samo jednu stvar. Što su više cene goriva, to je veća osnovica za obračun PDV-a. Po tom osnovu, samo što su visoke cene goriva, država ostvaruje jedan prihod koji je mogla u ovom trenutku da podeli sa svojim društvom i smanji. Samo za taj nivo višog prihoda od PDV-a na koji nije računao. To nije puno, to je recimo 8 dinara, 6 dinara, 7 dinara. Koliko god, taj višak prihoda od PDV-a zato što su cene visoke. Sad samo da vidim sa profesorkom zašto toga nema. Dakle, zašto država uporno čuva akcize, evo čak i zamrzavanjem cena goriva je sačuvala akcize? Zato što je država država. Pa dobro, i druge države su države, ali nemaju tolika akcija. Da, ali ako vi hoćete da ova svetla funkcioniše, ako vi hoćete da ima vata po bolnicama i gaze, ako hoćete da svi dobijaju vakcine, ako vi hoćete to sve, pa to od nekuda se finansira. Ja zaista nisam ljubitelj, da se seljački izrazim, mere da se na taj način rešavaju problemi. Vi time ništa niste uradili. Vi imate ovde, ako krenemo na ovaj problem nafte, ova nafta koja se danas prodaje uopšte nije kupljena prekjuče. Pa da je ta cena skočila, to je neka nafta kupljena odavno po nekoj, možda i po 40 dolara ili je li tako, po nekoj mnogo nižoj ceni. I sada se ugrađuju u tu cenu očekivanja. Dakle, to zaista nisu troškovi koje te firme imaju. Drugo, hajde jednom da pitamo. Kada je pala sa 100 cena nafte na 40, koliko ste smanjili cene? Zašto nije pala tad? Dakle, nikada cena ne pada, a kada dođe do rasta, onda je histerija. Dakle, stvari nisu, da kažem, fair postavljene. Ako odmah udarati na to, hajde da smanjimo akcize, hajde,
Pa onda nek prestanu da gore svetlo na ulicama. Hajde, pa ne, hajde ali da upravo se je ova logika, da li tačno ta logika koliko poskupi benzin, toliko skoči i PDV državi. I onda za tu razliku može da smanji akcize. Pa, sve može, ali zato onda nećete moći da prelazite ulicu, neće raditi semafore. Može. Važi. Pa, pazite, hajde da počnemo da pričamo o toga zašto je to sve nastalo. Pa nastalo je zato što država štampa novac. Dakle, s jedne strane se štampa novac, daje se 100 evra mladićima, pa će sutra 200 devojkama za šminku, pa za proleće, pa za izbore. Vi te pare štampate. S jedne strane, to je apotekarska vaga. Koliko ste naštampali para, izvolite, toliko ide inflacija. Hajde, probajte to da uradite, da ne bacate pare iz helikoptera, iz aviona, odakle hoćete. Neće biti te inflacije i onda neće biti potrebe za ovakvim merama. Ali sada raditi te, da kažem, interventne mere, hajde da rasturimo državu, hajde da država ne postoji, hajde da ne postoje akcize, hajde ništa, da bismo šta zaštitili ljude koji prodaju benzin ili da bi zaštitili bilo koga. To nije rešenje. Rešenje je smanjiti inflaciju, smanjiti emisiju novca, ne bacati pare iz helikoptera. Ali da proverimo to, dakle, da ta nafta, gospodine Mićeviću, nije kupljena juče, nego je kupljena kada je cena bila niža. To je tačno? Ja, znate koliko to nije tačno? Sve ovo, uglavnom sve što je gospođa rekla vezano za naftu, počevši od toga da cene nikad se ne smanjuju. Pazite, 20. godine kad je pala nafta na onaj rekordni nivo, cene dizela su od januara do maja smanjene za 32 dinara, a benzina za 30. Sad ja to tako izgovaram, nemojte da vam bude teško da, gospođa koja je u studiju, da zapišete tu cenu sa obližnjeg tema benzinske stanice i da je beleži. Pa nećete onda biti u prilici da iznosite, ovo su strašno pogrešni podaci. Znači, cena nafte i cena goriva vrlo korespondiraju. Naravno, ne dan na dan. Naravno da postoji neki smaknuti period. I naravno da to nije kad je cena nafte bila 40 dolara. Znate kad je cena nafte bila 40 dolara? 2020. godine je bila 37. Oktobar 2020. Znači, to je toliko nerealno da neko čuva nafte da ima toliko dugi period. Znači, cena nafte ima trend rasta, ozbiljan trend rasta od tada. I stano je uspravna linija. Žao mi je što vam nisam taj dijagram poslao da vidite i vi i vaši gledalci. Koliko je to strm dijagram, koliko su to trendovi, neprekidni trendovi rasta cene. Naravno da se cena goriva određuje na osnovu troškova koje imaju naftne kompanije. To nema dileme uopšte. Naravno da zavisi i od tržišne konkurencije i da na svakom tržištu je to različito. Ali prosto, ja ne znam više na koji način, sem da zamolim ljude, ako ne veruju podacima koje mi imamo i statističkim, vodite svoju evidenciju, vidjet ćete da zaista te stvari korespondiraju. Ja sam uvek spreman da vas ugostim i kod sebe u udruženje i da vam to pokažem. Dobro. Da, meni je to jako drago. Ja imam sve te grafikone kod sebe, tako da možemo odmah s tom pričom, ali je ta priča, mislim, manje važna od ove druge priče, a to je koliki će rast biti te cene koja je danas i koja je na osnovu nafte koja je kupljena juče za mnogo manje troškove i koja će izazvati inflacione očekivanja. Ajde. Ako dozvolite, dostavio sam taj odgovor šta će se desiti posle 30. dana. Hrvati su nekako imali sreće kad su dva puta doneli uredbu o zamrzavanju cena. To je bilo oktobra, novembra prošle godine. Sada je kod njih na snazi treći put. I cena nafte je u tom periodu nekako nije tako naglo skočila kao kod nas. Pogledajte sad šta se dešava posle samo nekoliko dana. I ukoliko se ostvare procene da će na proleće imati cenu barela Brenta od 100 dolara, to znači da ćemo mi posle 30 dana imati nerealno niske cene koje neće pokrivati troškove apsolutno funkcionisanja benzinske stanice. Pazite, marža koja se pominje, maloprodajna marža, ona ne služi, to nije dobit, to nije zarada benzinske stanice. Kad bi vam sad krenuo nabrajati šta jedna benzinska stanica mora da plati da bi funkcionisala, to su ogromni troškovi. To nikom nije zanimljivo, naravno, ali prosto da znate da kada se pominje ta marža koja se sada nestaje. Ona sad iz dana u dan će prosto nestajati i ko će tim ljudima da isplati zaradu na koji način kada to postane preveliko. Postoje neki granic. Ali ovdje je ograničenje samo na dva naftna derivata. Sad ja kao laik pitam, može li se taj gubitak nadoknaditi tako što će se dizati cene
onih proizvoda čija cena nije ograničena? Pazite, imate jednu grupu kupaca, negde oko 20% recimo kupaca koji količina, da kažem, ili zavisi koji derivat, 20% benzina, 10% dizela, se kupuju te aditivirane kvalitetnije goriva. Nije ista cena proizvodnje aditiviranog goriva. U tome ta razlika je 10 dinara i od uvek su ti kupci želeli da kupuju to gorivo. Na svakoj benzinskoj stanici na kojoj se prodaje aditivirano gorivo, vi imate i neaditivirano. Znači, ovo gorivo po cenama koje su kontrolisane. I to nije dilema. Svako može da se kupi gorivo. Upravo vas to pitam. Da li će sada skočiti cene ovih proizvoda koji nisu pod ograničenjem? To je tržište, ali jednostavno ja verujem da će na taj način samo naftne kompanije izgubiti te kupce koji će se vratiti bazno gorivo. Znači, automobil može da koristi jedno i drugo, to je samo stvar odluke. Tako da ne verujem da kroz to, evo razlika ta koja je sada, u sredi ne razlika, nego ta cena aditivirane goriva od petka do danas se nije menjala. Sumnjam da će tu biti nekih većih promjena, ali postoji mogućnost da izgube te kupce. To je tržište, otvoreno, nije to tako baš jednostavno. Šta biste vi uradili, dakle, ako zemlje uvode takve mere sada da zaštite budžete sopstvenih građana, dakle, evo taj premijer Poljske koji je PDV ukinuo na određeni period i rekao je cilj je da u novčanicima Poljaka ostane što više novca, imamo ukidanje PDV-a, rekli ste da niste za ukidanje akciza, to je za smanjivanje akciza, a opet od cene nafte nam zavisi sve što vidimo u prodavnici. Ja sam poljskog porekla i nekako bi trebalo da štitim premijerovu izjavu. Međutim, to je veći populizam nego u Srbiji. To je Poljska i Mađarska su postale zemlje gde je populizam osnovna reč, gde je neznanje vlada i gde će najgore mere biti donete upravo tako što će građanima biti rečeno da će im biti bolje, a neće im biti bolje. Ako rastu cene, to je zbog toga što su naštampane pare. S jedne strane, ti populisti pune novčanike građana na najpogrešnijim mestima i dozvoljavaju onim privrednicima koji bi mogli zaista da zarađuju, da zarađuju sve gore. A u toj farsi najgore prolaze penzioneri, invalidi, dakle oni koje ne čujemo i nikad ne vidimo. I oni će proći loše. Svi ostali, naftna industrija proći će upravo kao što ste rekli, fantastično. Zamrznuta dva proizvoda, podići će na druga dva, oni će biti uravnoteži. Građani će naravno platiti inflacioni porez, kao što uvek plaćaju od nas, uvek sve zavisi. Ali ako bi trebalo na nečemu insistirati, to je na tome prestanite da štampate pare i da ih bacate kroz prozor. A to vidite u ovim davanjima predizbornim? Naravno, to se apsolutno... Ne samo da vidimo davanja, nego vidimo... Postoji nešto što je u ekonomiji važno, to su očekivanja. Dakle, u ekonomiji nije važno ni šta se juče desilo, ni šta se danas dešava, nego kakva su očekivanja. I vi kada napravite takvo davanje, ja sad dajem mladima 100 evra, sada čujem da se i nova vlada, buduća, eventualna, ako dođe opoziciona, sprema na slične mere. Pa ne, nego je juče kroz parlament prošao taj registar za mlade. Ne bi me čudilo. To su očekivanja koja, tako se formiraju očekivanje kod mladih i kod građana i kod birača. I kako će jedan ko hoće da dobije izbore da odgovori, nego da klimne glavom da kaže hoću. I šta ste onda napravili? Napravili ste novu inflaciju, nove probleme i najgori život onih koji imaju najmanje. Gospodine Mićeviću, vi ste videli uredbu. Postoji li nešto u njoj što vam je problematično? Ni manje uredbe, ni više dilema. Ima svega koliko 7 članova. Mislim, neće biti problema. Razumeli smo šta su intencije i nadam se da ćemo u narednim danima i rešiti te dileme. A recite nam nešto, na primjer. Evo, jedna dilema je bila upravo oko te različite vrste goriva. Da li su zamrznute cene svih goriva ili ne? Hrvati su imali, napravili su, da kažem, omašku, vezali su, kažu, svi benzini ista cena, bez obzira da li je aditiviran ili ne. A sad sam rekao da je razlika u proizvodnju 10 dinara. I svi dizeli ista cena. Znate šta se desilo na pumpama? Jednostavno su blombirali sve pištolje za prodaju aditiviranog goriva, jer ne može, mislim, 10 dinara ispod cene
okej, to je trošak koji prosto nisu želeli da preuzme na sebe naftne kompanije u Hrvatskoj. Kod nas se to nije desilo, zato što su shvatili da to stvarno treba da ima razliku i svako može da se opredeli i kupuje gorivo koje mu treba, to je to sa kontrolisanim, sa regulisanim cenama, benzin i dizel, euro dizel, odnosno BMW 95. Tako da to recimo je bila dilema, jer u uredbi nije to baš jasno bilo precizirano, ali smo to uspeli nekako da u komunikaciji sa ministarstvima razrešimo. Takođe ima još jedna odredba koja se odnosi na kontrolu snabdevanja tržišta. Naime, prema uredbi privredni subjekti su dužni da isporučuju proizvode, u količinama ne manjim od prosečnih u poslednjih 12 meseci. Sad zamislite, imate godišnji prosek, a februar je svima, celom tržištu Srbije, manji od godišnjeg proseka. Ja vam garantujem da februara niko neće ostvariti isporuku na tržište godišnjeg proseka, jer je to nemoguće. Takva je potrošnja. Takva je potrošnja u februaru da vi ne možete da prodate više goriva. A možda i hoćete, zato što je sada cena ograničena i ljudi će hteti da napune rezervoare. Ne. Znate ko generiše veliku potrošnju goriva? Kad prođete automobilom kroz atar Vojvodine, pa marta i aprila, vidite te silne traktore koji krenu da oru, to je ogromna količina goriva. Znači, kada vidite opet jula, recimo, i avgusta, kada vidite mnoga putovanja, letovanja, ti meseci jako dižu prosek godišnji. Februara toga nema. Nema još poljoprivrednih radova, sve je malo smirenije, kratak je mesec. Prosto drugačije. Ali evo, ja vas logično pitam. Ako ja znam da će mi za 30 dana cena benzina skočiti, ja mogu da zamislim koliko, u zavisnosti kako se budu kretile svetske cene, ja ću tog poslednjeg 29. dana doći da natočim rezervoar i da na taj način uštedim. I ne samo ja, nego svi. Šta se dešava tog 29. dana ako nemate zalih? Ili se dešava nestašica? Svaka informacija te vrste može da predstavlja problem. Može da predstavlja problem. Jako je bitno kada dođe to vreme uopšte da se država oglasi šta će se dešavati i generalno oko tog pitanja snabdevenosti tržišta. Svaka informacija, recimo, u vreme COVID-a, ja ne znam da se sećate redova ispred benzinskih stanica, neko je pustio kako preko društvenih mreža, nestaje gorivo, brzo, kupujte, snabdete se. Mi smo 3-4 dana imali ogroman problem. Šta se dešavalo posle toga? Niko nije kupovao gorivo. Tako i u ovom slučaju. Znači, to može biti pik koji će biti zadovoljen. Onda niko mesec dana neće kupovati gorivo. Znači, to nije ne vodi ničemu tako uopšte razmišljanje o nekom lageru. Ali mi znamo kako razmišljamo, zato vas i pitam o ponašanju potrošača. Evo, sami ste naveli primjer. Dakle, evo sad isto pitanje i za profesorku. Dakle, šta se dešava tog 29 poslednjih dana kad su cene ograničene sa ponašanjem potrošača? Dešava se. Hoćete vi ići da natočite rezervoar? Naravno, kao i svako što će, ali sve je krenulo od očekivanja. Ja bih to natočila još prvog dana kad čujem da će biti nestašice. Tako će svi uraditi. Dakle, poenta cele priče jeste i vi ste potpuno u pravu. A nestašice će nastati zbog toga što se neće kompanijama isplatiti da isporučuju benzinskim pumpama. Zašto da ja danas to prodam za 10, kad sutra mogu da prodam za 12? Ali moraju. Rečeno je da moraju u 12-mesečnom proseku. To što piše mora, samo piše na papiru. Dobro. Hvala vam, gospodine Mićević. Ostaću samo sa profesorkom da prokomentarišemo još jedan razlog, zato što država nam poručuje da je ova mera uvedena da bi se zaštitile prava potrošača i ostale cene na rafovima koje vidimo. Ima li zapravo ovo ograničenje veze sa onim prvim ograničenjem, a to je da ne poskupi, da slučajno ne dođe do potrebe da poskupe ove cene koje su već ograničene. Dakle, mislim na osnovne namirnice, na ulje, na brašno. Pa da, ali to je onda krizni štab iz 1945. godine koji sedi i nikad nije čuo ni za privredu, ni za inflaciju, ni za mere, za sprečavanje
ni za zadovoljstvo potrošača, još manje za izbore i onda se ponaša dakle, kao krizni ili izborni drugovi, štab? Molim? Je li krizni ili izborni štab? Pa ko, krizni je tad bio 45. Nije onda ne mislim to na ovaj danas. Ali to vam je to isto ponašanje. Mi ćemo sada, i to je čak i ta logika stara, ratnička, pobednička, partizanska, mi ćemo vam sada dati slobodu, daćemo vam blagostanje, daćemo vam sve. A daće nam neizvesnost i očajanje još jednom. Pa na očajanju da završimo. Hvala vam što ste bili gosti emisije Novi dan i televizije N1. Ostanite uz nas. Hvala lepo.